Glava 5. Most Kazad Duma. Družina prstena stajala je nemo pokraj groba Balinovog. Frodo je razmišljao o Bilbu i njegovom dugom prijateljevanju sa tim patuljkom i o Balinovoj poseti okrugu, nekada davno. U toj prašnjavoj odeji u planinama to je izgledalo 1000 godina udaljeno i na drugom kraju sveta. Konačno oni se pokretoše. Obazreše se unaokolo i počeše da tragaju za nečim što bi im dalo obavesti o Balinovoj sudbini ili pokazalo šta se dogodilo sa onima koje je vodio. Bila su tu još jedna manja vrata na drugoj strani ode ispod okna. Uz oboja vrata sada su videli mnoge kosti, a među njima su bili slomljeni mačevi i glave sekira i raspukli štitovi i kacige. Neki od mačeva su bili povijeni. Krive sablje orka zatamljenih sečiva. Bilo je mnogo udubljenja usečenih u stene zidova, a u njima veliki, gvožđem okovani, drveni sanduci. Svi su bili obijeni i opljačkani, ali pokraj smrskanog poklopca jednog od njih ležali su ostaci neke knjige. Ona je bila isečena, izbodena i delimično spaljena, i toliko umrljana garom i nekim tamnim tragovima poput stare krvi da se malo od nje moglo čitati. Gandalf je pažljivo podiže, ali listovi su krčkali i pucali dok ju je spuštao na kamenu ploču. On se udubi u nju, neko vreme ne progovarajući. Frodo i Gimli, stojeći uz njega, videše, dok je obazrivo okretao listove, da su ispisani mnogim različitim rukopisima, runama i morije i dola, a tu i tamo i vilovnjačkim pismom. Konačno, Gandalf diže pogled. Ovo je izgleda zapis o sudbini Balinovih, reče on. Rekao bi da je otpočeo njihovim dolaskom u Dimiril Dol, preblizu 30 godina. Stranice kao da imaju brojeve koji se odnose na godine od njihovog prispeća. Gornja stranica je obeležena sa 1-3, tako da najmanje dve nedostaje od početka. Slušajte ovo. Odbili smo orke od velike kapije i stražarske, ja mislim sledeća reč je zamrljena i nagorela, verovatno sobe, posekli smo mnoge na svetlom, ja bih rekao suncu u dolu, Floj je ubijen strelom, on je ubio velikog. Onda je zamrljano, pa sledi Floj pod travom blizu jezera ogledala. Sledeći redak ili dva ne mogu da pročitam. Onda ide, mi smo uzeli 21. dvoranu severnog kraja da u njoj prebivamo. Tu ima, ne mogu da pročitam šta, neko okno se pominje. Onda Balin se ustoliči u odeji Mazarbul. Ode je zapisa, reče Gimli. Naslućujem da je to ovo mesto gde sada stojimo. Pa sad dugo ne mogu ništa da pročitam, reče Gandalf. Osim reči zlato i durinova sekira i nešto pa kaciga. Onda Balin je sada gospodar Morije. Time se izgleda završava jedna glava. Posle nekoliko zvezdica počinje drugi rukopis i vidim mi smo našli istinsko srebro, a kasnije reči dobro skovano i onda nešto, imam ga, Mitril. I posljednja dva reda Oinda traga za gornjim oružnicama trećeg ambisa, nešto pa ići zapadno jedna mrlja do kapije Dračnik. Gandalf zastade i odloži nekoliko listova. Tu ima nekoliko strane iste vrste, prilično užurbano ispisanih i veoma oštećenih, reče on, ali ja malo od njih mogu da razaberem na ovom svetlu. Onda tu sigurno izvestan broj listova nedostaje jer počinju da bivaju obeleženi sa pet. Peta godina kolonije, pretpostavljam. Čekaj da vidim. Ne, one su suviše isečene i umrljane. Ne mogu da ih čitam. Mogli bismo proći bolje na sunčevoj svetlosti. Čekaj, ovde je nešto. Neki krupan, snažan rukopis koji upotrebljava jedno vilovnjačko pismo. To će biti Orijev rukopis, reče Gimli, gledajući preko čarobnjakove ruke. On je umeo da piše dobro i brzo i često upotrebljavao vilovnjačka slova. Bojim se, imao je da zabeleži rođave vesti lepim rukopisom, reče Gandalf. Prva jasna reč je žalost, ali ostatak reda je izgubljen, osim ako se završava sa estre. Da, to mora biti jestre, a zatim dana 10. novembra Balin, lord od Morije, pada u Dimril Dolu. On ode sam da pogleda u jezero ogledala. Jedan ork ga ustreli iza jednog kamena. Mi pogubismo orka, ali mnogo ih još gore sa istoka u Srebrotok. Ostatak strane je tako nejasan da teško išta razaznajem. Ali mislim da mogu da pročitam, mi smo zatvorili kapije, a onda možemo ih držati dugo, ako i potom može biti užasno i patiti. Siroti Balin. Izgleda da je držao titulu manje od 5 godina. Pitam se šta se desilo potom, ali nema vremena da odgonetam posljednjih nekoliko stranica. Evo posljednje strane. On zastade i uzdahnu. To je strašno štivo.
reče on. Bojim se da je njihov kraj bio surov. Slušajte, mi ne možemo da izađemo. Oni su zauzeli most i drugu dvoranu. Frar i Loni i Nali padoše mu. Onda ima četiri toliko umrljana reda da mogu samo da pročitam otišli 5 dana ranije. Poslednji redovi glase. Rezervoar je do zida na zapadnoj kapiji. Onaj koji motri iz vode ščepoje je Oina. Ne možemo da izađemo. Kraj dolazi. A onda dobovanju u ambisu. Pitam se šta to znači. Poslednje je naškrabano vilovnjačkim slovima. Oni upravo dolaze. Nema više ničega. Gandalf zastade i stajao je ćutke zamišljen. Iznenadan strah i užas od te odaje obuzeše družinu. Mi ne možemo da izađemo, promrmla Gimli. Bilo je dobro za nas što je taj rezervoar malo utonuo i što je onaj koji motri spavao dole na južnom kraju. Gandalf diže glavu i pogleda unaokolo. Oni su izgleda pružili poslednji otpor uz oboja vrata, reče on, ali nije ih mnogo ostalo do tog vremena. Tako se završio pokušaj da se ponovo zaposedne Morija. To je bilo smelo, ali nerazumno. To vreme još nije došlo. A sada, bojim se, moramo reći zbogom Balinu, sinu Fandinovom. Ovde on mora ležati u dvoranama njegovih otaca. Mi ćemo poneti ovu knjigu, knjigu Mazarbula, i pogledat ćemo je pobliže kasnije. Bolje da je ti čuvaš Gimli i odneseš je nazad Dainu, budeš li imao prilike. Ona će ga zanimati, iako će ga duboko ožalostiti. Hajde pođimo, jutro prolazi. Kojim putem ćemo ići? Upita Boromir. Nazad do dvorane, odgovori Gandalf. Ali naša poseta ovoj odaji nije bila uzaludna. Ja sada znam gde smo. Ovo mora biti, kao što Gimli kaže, odaja Mazarbul, a ona dvorana mora biti 21. sa severnog kraja. Dakle, mi treba da odemo istočnim lukom dvorane, pa da krenemo nadesno i na jug i da idemo naniže. 21. dvorana treba da je na 7. nivou, što će reći na 6. iznad nivoa kapija. Hajdemo sad, nazad do dvorane. Gandalf jednobada izgovorio ove reči kad se začu strašna buka. Jedno bum koje kao da je oko otrljalo iz dubina daleko ispod njih i drhtalo u kamenu kraj njihovih nogu. Oni se u strahu baciše prema vratima. Dum, dum, dovalja se ponovo kao da su ogromne šake pretvarale same pećine Morije u neizmeran bubanj. A onda odjeknu odziv. Veliki rog se začu u dvorani, a u odgovor se oglasiše rogovi i grubi povici u daljini. Začu se užurbani šum mnogih stopala. Oni upravo dolaze, povika Legolas. Mi ne možemo da izađemo, reče Gimli. U klopci, povika Gandalf. Zašto sam se zadržavao? Evo nas ovde uhvaćenih, baš kao što su oni bili ranije. Ali ja nisam tada bio ovde, vidjet ćemo šta. Dum, dum. Oglasi se lupa doboša i zidovi uzdrhtaše. Zalupite vrate i poduprite ih klinom, povika Aragorn, i držite rance na sebi što duže možete. Možda ćemo još imati prilike da se probijemo. Ne, reče Gandalf, ne smemo biti zatvoreni ovde, držite istočna vrata otvorena. Mi ćemo otići tim putem ako ulučimo priliku. Još jedan grubi zov roga izbi i zaoriše se kreštavi krici. Topot stopala spuštao se hodnikom. Začu se zveket dok je družina vadila mačeve. Glamdring je sijao bledom svetlošću, a ivice žalca su odbleskivale. Boromir upre ramenom u zapadna vrata. Čekaj časak, nemoj ih još zatvarati, reče Gandalf. On priskoči Boromiru i ispravi se do svoje pune visine. Ko dolazi ovamo da uznemiri počinak Balina, lorda od Morije? Zavika on snažnim glasom. Odjeknu promukao smeh, kao šuljanje kamenja u kakav ambis. Sred tog žagora neki dubok glas podiže se zapovednički. Dum, bum, dum, čuli su se bubnjovi u ambisu. Hitrim pokretom Gandalf zakorači pred uzan otvor vrata i isturi svoju palicu. Zaslepljujući blesak osvetli odaju i hodnik napolju. Za časak čarobnjak proviri napolje. Strele su ječale i zviždale niz hodnik kad je odskočio nazad. Orci, veoma ih je mnogo, reče on, a neki su veliki i grozni. Crni juruci iz Mordora. Za sad oklevaju, ali ima tu još nešto. Jedan ogroman pećinski div, mislim, ili više njih. Nema nikakve nade za spas tim putem. A nema uopšte nikakve nade ako dođu i na druga vrata, reče Boromir. Nema još nikakvog zvuka ovde napolju, reče Aragorn, koji je stajao iz istočna vrata i osluškivao. Prolaz na ovoj strani spušta se pravo niz neke stepenice. On očito ne vodi nazad prema dvorani. Ali ništa ne vredi bežati slep ovim putem sa poterom za petama. Mi ne možemo da obezbedimo ova vrata. Ključ je nestao i brava je polomljena, a otvaraju se unutra. Moramo prvo uraditi nešto da zadržimo neprijatelja. Učinit ćemo da se plaša odaje Mazarbul.
reče on mrko probajući oštricu mača Andurila. Teška stopala začuše se u hodniku. Boromir se baci na vrata i gurnu ih. Onda ih podglavi slomljenim sečevima mačeva i iverima od drveta. Družina se povuče do suprotne strane odaje. Ali još nisu imali prilike da beže. Začu se tresak o vrata i ona zadrhtaše, a onda uz škripu počeše lagano da se otvaraju, odgurujući podmetače. Grdna ruka i rame sa tamnom kožom od zelenkastih krljušti proguraše se kroz otvor koji se širio. Zatim se jedno ogromno ravno stopalo bez prstiju protisnu dole. Napulje je bila mrtva tišina. Boromir skoči napred i zaseče po ruci svom snagom, ali njegov mač zazvoni, odbi se u stranu i ispade mu iz protresene šake. Sečivo je bilo okrnjeno. Iznenada i na sobstveno iznenađenje, Frodo osjeti kako mu se u srcu rasplamsava vreli gnev. Za okrug, povika on i priskočivši Boromiru, saže se i ubode žalcem ono grozno stopalo. Začu se rika i stopalo se trže nazad gotovo istrgavši žalac iz Frodove ruke. Crne kapi su se slivale sa sečiva i pušile se na podu. Boromir se baci na vrata i zatvore ih ponovo. Jedan bod za okrug, povika Aragorn. Hobitov ujed je dubok. Ti imaš dobro sečivo, Frodo, sine Drogov. Začu se tresak o vrata praćen udarcem sa udarcem. Ovnovi i čekići udarali su od njih. Ona napukoše i zateturaše se unazad, a otvor iznenatno postade širok. Strele zviždeći poleteše unutra, ali pogodiše severni zid i bezopasno padoše na pod. Odjekujno jedan zov roga začu se najezda tabana i orci jedan za drugim uskočišu u odaju. Koliko ih je tu bilo, družina nije mogla da broji. Bitka je bila oštra, ali orke pomete žestino odbrane. Legolas prostreli dvojicu kroz grlo. Gimli skresa noge pod jednim koji je skočio na Balinov grob. Boromir i Aragorn posekoše mnoge. Kada ih je 13 palo, ostali pobegoše kričeći i ostaviše branioce neozlećene, izuzev Sema koji je imao grebotinu na glavi. Hitro vrdanje glavom ga je spasio i on je oborio svoga orka jednim snažnim ubodom sečiva iz mogile. Neka vatra prigušena je gorela u njegovim mrkim očima, vatra koja bi Teda Sandimena da je to video naterala da ustukne. Sada je trenutak, uzviknu Gandalf, hajdemo pre nego što se Div vrati. Ali još dok su se povlačili, a preno što su Pipin i Veseli stigli do spoljašnjeg stepeništa, jedan grdan predvodnik orka, skoro čovečijeg rasta, u crnoj verižnjači od glave do pete, uskoči u odaju. Njegovi pratioci se zgurašu u vratnicama. Njegovo široko pljosnato lice bilo je mrko, oči kao grumenje uglja, a jezik crven. On je vidlo velikim kopljem. Jednim udarcem silnog štita on odbi Boromirov mač, odgurnu ga unazad i obori ga na tle. Sagavši se ispod Aragornovog udarca brzinom zmije, on jurnu u družinu i udari kopljem pravo u Froda. Udarac ga zahvati sa desne strane i Frodo bio odbačen pravo na zid i pribijen uz njega. Sam sa krikom zaseče podršku koplja i slomi ga. Ali još dok je ork odbacivao držak i izlačio krivu sablju, Anduril se spusti na njegovu kaciku. Suknu blesa kao od plamena i kaciga se raspoluti. Ork pade rascepljene glave. Njegovi pratioci pobegoše zavijajući kad su Boromir i Aragorn skočili na njih. Dum, dum, udarali su bubnjom i u dubinama. Taj snažni zvuk zakotrlja se ponovo. Sad, povika Gandalf, sada je poslednja prilika, trkom. Aragorn diže Froda sa mesta gde je ležao pokraj zida i zaputi se stepeništu gurajući Veselog i Pipina pred sobom. Ostali su ih pratili, ali Gimlija je Legolas morao da odvuče. I pored opasnosti on je oklevao pored Balinovog groba pognute glave. Boromir zatvori istočna vrata škripavana šarkama. Ona su imala velike gvozdene prstenove sa druge strane, ali se nisu mogla zamandaliti. Ja sam dobro, dahnu Frodo, mogu da hodam, spusti me. Aragorn ga skoro ispusti od iznenađenja. Ja sam mislio da si mrtav, uzviknu on. Ne još, reče Gandalf, ali nema vremena za čuđenje, produžite dalje svi vi, dole niz ove stepenice. Čekajte me nekoliko minuta na dnu, a ako ne dođem ubrzo nastavite. Idite žurno i birajte staze koje vode nadesno i naniže. Mi ne možemo da te ostavimo ovde da držiš ta vrata sam, reče Aragorn. Učinite kako ja kažem, reče Gandalf divlje. Mačevi više nisu od koristi ovde, idite. Prolaz nije bio rasvetljen nikakvim oknom i bio je potpuno mračan. Oni su napipavali put dugim nizom stepenika, a onda pogledaše unazad. Nisu mogli da vide ništa osim visoko iznad njih slabog svetlucanja čarobnjakove palice. Izgledalo je da još stoji na straži pokraj zatvorenih vrata. Frodo je disao teško i oslanjao se o Sema koji ga je obgrlio rukama.
Stajali su piljećini stepenice u tamu. Frodo se učini da čuje Gandalfov glas gore, kako mrmlja reči koje su tekle niz zakrivljenu tavanicu sa nekim uzdišućim odjekom. Nije mogao da razabere šta se govori. Zidovi kao da su podrhtavali. S vremena na vreme lupanje bubnja pulsiralo i kotrljalo se dum-dum. Javi se blesak bele svetlosti. Potom usledi tupi štropot i težak tresak. Udarci bubnje izbiše divlje. Dum-bum, dum-bum, a onda prestadoše. Gandalf dolete niza stepenice i pade na tle usred družine. No, no, to je okončano, reče čarovnjak s naporom se dižući. Učinio sam sve što sam mogao, ali naišao sam na sebi ravnog i skoro sam bio uništen. Ne stojte tu, produžite, produžite. Gde si ti, Gimli? Hodi napred sa mnom, držite se svi blizu nas. Oni pođoše za njim posrećući i pitajući se šta se dogodilo. Dum, dum. Odjeknuše udarci da oboša ponovo. Sada su zvučali prigušeno i daleko, ali su ih pratili. Nije bilo nikakvog drugog zvuka potere, ni topota stopala, niti ikakvog glasa. Gandalf nije zaokretao ni desno ni levo, jer prolaz kao da je vodio tamo kuda je on želeo. S vremena na vreme spuštao se nekim stepenicama, niz 50 ili više njih, do nekog nižeg nivoa. U tome je ležala glavna opasnost za njih, jer u tami nisu mogli da vide spust dok ne nagaze na njega i spuste stopalo u prazninu. Gandalf je pipao tle palicom kao slep čovek. Pri kraju jednog časa bili su prešli jednu milju ili možda malo više i spustili se niz mnogo stepeništa. Još nije bilo nikakvog zvuka potere. Skoro su se ponadali da će umaći. Na dnu sedmog stepeništa Gandalf zastade. Postaje vruće, zadrhta on. Trebalo bi da smo sada sišli bar do nivoa kapija. Uskoro, mislim, treba da potražimo kakav zaokret nalevo, da nas odvede na istok. Nadam se da to nije daleko. Veoma sam umoran. Moram počinuti ovde za časak, čak i ako su nam svi orci što su ikad okoćeni za petama. Gimli ga uhvati za ruku i pomože mu da se spusti na jedan stepenik. Šta se desilo gore kod vrata? Upita on. Jesi li sreo bubnjara? Ne znam. Odgovori Gandalf. Ali našao sam se iznenada licem u lice sa nečim što nisam video ranije. Nisam mogao da smislim ništa do da pokušam da bacim čini za zatvaranje na ona vrata. Ja ih znam mnogo, ali da te vrste učine valjano, potrebno je vreme, a čak i tada vrata se mogu silom probiti. Dok sam stajao tamo, čuo sam glasove orka sa druge strane. Mislio sam da će svakog časa probiti vrata i pokuljati. Nisam mogao da čujem šta se govori. Izgledalo je da govore svojim gadnim jezikom. Sve što sam uhvatio bio je gaš, to je vatra. Onda je nešto došlo u odaj, osetio sam to kroz vrata. I orci i sami uplašeni utišali su se. To je ščepalo jedan gvozdeni prsten i onda je opazilo mene i moje čini. Šta je to bilo ne mogu da smislim, ali nikada nisam osetio takav otpor. Protiv čini su mu bilo užasne. On me skoro skršio. Za trenutak vrata su izmakla moje moći i počela su da se otvaraju. Imao sam da izgovorim izvesnu reč zapovesti. To se pokazalo kao preveliki napor. Vrata su se raspukla na komade. Nešto tamno kao oblak zaklanjalo je svu svetlost unutra, a ja sam odbačen unazad niz stepenice. Čitav zid je popustio i tavanica te ode, mislim. Bojim se da je Balin zatrpan duboko, a može biti da je još nešto zatrpano. Ne mogu reći pouzdano, ali u najmanju ruku prolazi za nas je zatvoren. Ah, nikad se nisam osjećao tako istrošeno, ali to prolazi. A sada, šta je s tobom, Frodo? Nije bilo vremena da to kažem, ali nikad u životu nisam bio tako oduševljen kao kad si progovorio. Plašio sam se da je to što Aragorn nosi jedan hrabar ali mrtav hobit. Šta je sa mnom? Reče Frodo. Ja sam živ i čitav, mislim. Izubijan sam i bolan, ali nije previše rđavo. Pa, reče Aragorn, ja mogu samo reći da su hobiti načinjeni od građe tako otporne da ja nikad nisam video slične. Da sam to znao, govorio bih mekše u krčmi u briju. Onaj udarac kopljem proburazio bi kakvog divljeg vepra. No, nije proburazio mene, milo mi je da to kažem, reče Frodo, premda se osjećam kao da sam bio zahvaćen između čekića i nakovnja. On ne reče više ništa. Našao je da je bolno disati. Ti si se umetnuo na Bilba, reče Gandalf. Ima u tebi više no što oko vidi, kao što sam rekao o njemu nekada davno. Frodo se pitao ne znači li ta napomena više nego što je rečeno. Tada krenuše ponovo. Ubrzo Gimli progovori. Imao je oštro oči u tami. Ja mislim, reče on, da je napred nekakvo svetlo, ali to nije dnevna svetlost, to je crveno. Šta to može biti? Gaš, promrmlja Gandalf. Pitam se nije li to ono što su oni mislili, da su donji nivoji plamenu. Ipak mi možemo samo da idemo dalje.
Uskoro svetlost postade vidljiva i mogli su je smotriti svi. Ona je treperila i odsijavala po zidovima niz prolaz pred njima. Sada su mogli da vide svoj put. Napred se spuštao naglo, a malo ispred njih bio je nizak lučni prolaz. Kroz njega je dopirala sve jača svetlost. Vazduh postade veoma topao. Kada su dospeli do luka, Gandalf prođe kroz njega, davši im znak da čekaju. Kako je stajao baš izvan otvora, videše da mu je lice osvetljeno crvenim sjajem. On hitro zakorači nazad. Ima neka nova đavolija ovde, reče on. Smišljena nama za dobrodošlicu bez sumnje. Ali ja sada znam gde smo, dospeli smo do prvog ambisa, onog nivoa neposredno ispod kapija. Ovo je druga dvorana Stare Morije, a kapije su blizu. Tamo iza istočnog kraja nalevo, ne više od četvrt milje. Preko mosta uz jedno široko stepenište, duž jednog širokog puta, kroz prvu dvoranu i napolje. Ali dođite i pogledajte. Oni proviriše napolje. Pred njima se nalazila jedna pećinska dvorana. Bila je više i znatno duža od one u kojoj su spavali. Nalazili su se blizu njenog istočnog kraja. Ka zapadu ona se protezala dalje u tamu. Niz središte se pružao dvostruki niz visokih potpornih stubova. Oni su bili izrezbarani poput stabala moćnih drveta čije su grane pridržavale tavanicu razgranatim šupljikavim ukrasima od kamena. Stabla su im bila glatka i crna, ali neki crveni sjaj tamno im je odbleskivao na bokovima. Pravo preko poda, blizu podnožja dva ogromna stuba, bila se otvorila jedna velika raselina. Iz nje je dolazila neka jarosna crvena svetlost. S vremena na vreme plamenovi su lizali ivicu i uvijali se oko temelja stubova. Pramenje mrkog dima vuklo se kroz vuć vazduh. Da smo došli glavnim putem naniže od viših dvorana, ovde bismo se našli uhvaćeni u klopku, reče Gandalf. Nadajmo se da ta vatra sada leži između nas i Potere. Hodite, nemamo vremena za gubljenje. Još dok je govorio, začuše ponovo prateće bubnjanje. Dum, dum, dum. Izdalje iza senki na zapadnom kraju dvorane dopreše uzvici i zvuci roga. Dum, dum. Izgledalo je kao da stubovi podrhtavaju, a plamenovi trepere. A sada u poslednju trku, reče Gandalf. Ako sunce sjaja napolju, još možemo umaći. Za mnom. On skrete levo i pohita po glatkom podu dvorane. Udaljenost je bila veća nego što se činilo. Dok su trčali, čuše dobovanje i odjek mnogih žurnih koraka za sobom. Oštar krik se začu. Opazili su ih. Ču se zveket i tresak gvožđa. Jedna strela zafijuka nad Frodovom glavom. Boromir se nasmeja. Nisu ovo očekivali, reče. Ova vatra je odsekla njih, mi smo im na pogrešnoj strani. Gledaj napred, dozva Gandalf. Most je blizu, on je opasan i uzak. Iznenada Frodo ugleda pred sobom crni ambis. Na tom kraju dvorane pod je iščezavao i pada u neku neznanu dubinu. Spolješnja vrata mogla su se dosegnuti samo jednim vitkim mostom od kamena, bez ivičnjaka ili rukohvata, koji je premošćivao ponor izvijenim skokom od 50 stopa. To je bila drevna odbrana patuljaka protiv makog neprijatelja koji bi mogao zauzeti prvu dvoranu i spoljašnje prolaze. Oni bi mogli da prelaze njime samo jedan po jedan. Na ivici Gandalf zastade, a ostali se okupiše iza njega. Povedi Gimli, reče on, Pipin i Veseli sledeći, pravo dalje i u stepenici iz onih vrata. Strele padoše između njih, jedna pogodi Froda i odskoči, druga probi Gandalfov šešir i zabi se tu kao kako crno pero. Frodo se osvrte. Iza vatre je gledao kako vrve crne spodobe. Činilo se da ima na stotine orka. Oni su vitlali kopljima i krivim sabljama koje su se na svetlosti vatre crvenele kao krv. Dum, dum. Kotrljali su se udarci bubnja, sve jači i jači. Dum, dum. Legola se okrati i namesti jednu strelu na tetivu, iako je to bio dalek hitac za njegov mali luk. On zategnu, ali mu ruka pade, a strela kliznu na tle. On ispusti krik pometnje i straha. Pojavila su se dva ogromna diva, oni su nosili grdne ploče od kamena i izbacili ih da posluže kao prelazi preko vatre. Ali nisu divovi izazvali bilovnjakov strah. Redovi orka se razmakoše i oni se skupiše podelje kao da su i sami uplašeni. Nešto je dolazilo iza njih. Šta je to, nije se videlo. Bilo je kao kakva ogromna senka u čijem se središtu nalazila tamna prilika. Obličje čoveka možda, a ipak veća. Činilo se da su moć i užas u njoj i da se prostiru ispred nje. Prilika istupi ivici vatre i svetlosti izblede kao da se oblak nadneo na nju. A onda, iz zaleta, ona skoči preko pukotine. Plamenovi zurlaše naviše da je pozdrave i uviše se oko nje, a crni dim se zakovitlo u vazduhu. Zavijorena griva se upali i svetlila iza tog stvora. U desnoj ruci bilo mu je sečivo poput ubadajućeg vatrenog jezika.
U levo je držao bič za mnogo krakova. Aj, aj, poče da zapeva Legolas. Balrog, jedan Balrog je došao. Gimli je zurio široko razrogačenih očiju. Durinova propast, uzviknu on i pustivši da mu sekire ispadne pokri lice. Jedan Balrog, promrmlja Gandalf, sad razumem. On uzdrhte i osloni se teško na svoju palicu. Kakva zla kob, a ja sam već iznuren. Ta tamna prilika iz koje su izbijali potoci vatre pojuri prema njima. Orci zaurlaše i potekoše preko kamenih prelaza. Onda Boromir diže svoj rog i dunu. Snažno je odzvanjao i rikao taj izazov, poput vike mnogih grla pod pećinskim krovom. Za časak orci klonuše, a plamena senka zastade. Onda odjeci zamreše iznenadno, kao plamen ugašen kakvim tamnim vetrom, i neprijatelj krete ponovo napred. Preko mosta, uzviknu Gandalf, prizivajući svu snagu, letite, ovo je dušmanin koji prevazilazi sve vas. Ja moram držati ovaj uzani put, letite. Aragorn i Boromir nisu poslušali tu zapovest, već su još držali svoje mesta, bok uz bok, iza Gandalfa na drugom kraju mosta. Ostali zastadoše u samim vratnicama dvorane i okretoše se, nemoćni da napuste svoga predvodnika da se suoči sa neprijateljem sam. Balrog stiže do mosta. Gandalf je stajao nasred luka, oslonjen na palicu u levoj ruci, ali u njegovoj drugoj ruci blistao je Glamdring, hladno i belo. Neprijatelj zastade ponovo, licem okrenut njemu, a senka oko njega pružala se kao dva ogromna krila. On podiže bič i remen je zacvila iz zapucketa. Vatra mu suknu iz nozdrva, ali Gandalf je stajao odlučno. Ti ne možeš proći, rekao je on. Orci su stajali nepomično i mrtva se tišina spustila. Ja sam sluga tajne vatre, rukovalac plamena Anorovog. Ti ne možeš proći. Mračna vatra neće ti koristiti plamene Juduna. Vrati se u senku, ti ne možeš proći. Balrog ne dade nikakav odgovor. Vatra u njemu kao da je umirala, ali je tama rasla. On koraknu lagano napred na most i iznena da se uspravi do velike visine, a krila mu behu raširana od zida do zida. Ali Gandalf se još mogao videti kako se tluca u tmini. Izgledao je mali i potpuno sam. Siv i poguren poput kakvog sasušenog drveta pred nasrtaj nepogode. Iz unutrašnjosti senke iskoči crveni mač plamteći. Glamdring zasija belu u odgovor. Začu se zvonak sudar i bela vatra proreza tamu. Balrog posrnu unazad, a mač mu izlete iz ruke u rastopljenom komadu. Čarobnjak se zaljulja na mostu, a onda ponovo stade nepomičan. Ti ne možeš proći, reče on. Jednim skokom Balrog naskoči na most, njegov bič vitlo je i šištao. On ne može da izdrži sam, povika Aragorn iznenada i potrča nazad mostom. Elendil, viknu on, s tobom sam Gandalfe. Gondor, povika Boromir i skoči za njim. U tom času Gandalf podiže palicu i uz snažni povik udari most ispred sebe. Palica se prelomi i ispade mu iz ruke. Zaslepljujući talas belog plamena izbi naviše. Most se raspuče. On se prelomi pred samim Balrogovim nogama i kamen na kome je ovaj stajao surva se u ponor, dok je ostatak visio trepereći kao kakav kameni jezik ispružen u prazninu. Sa užasnim krikom Balrog se sunovrati i njegova senka zaroni dole i išteze. Ali dok je pada, on zavitla bičem i remenje ošinu i omota se oko čarobnjakovih kolena vukući ga do ivice. On se zatetura i pade, hvatajući se uzaludno za kamen i skliznu u ambis. Bežite vi budale, povika i nestade. Vatra se pogasiše i spusti se slepa tama. Družina je stajala kao ukopana od užasa, sureći u ponor. Još dok su se Aragorn i Boromir žurno vraćali, ostatak mosta prepuče i pade. Jednim krikom Aragornih pokrete. Hodite, ja ću vas voditi sada, pozvao on. Moramo poslušati njegovu poslednju zapovest, pratite me. Oni su očajnički posrtali uz velike stepenice za vratima. Aragorn je vodio, Boromir je bio na začelju. Na vrhu se nalazio jedan širok prolaz koji je odjekivao. Tuda pobegoše. Frodo je čuo Sema gde plače pokraj njega, a onda otkri da i sam plače, u trku. Dum, dum, dum. Tutnjava doboša kotrljala se za njima, sada žalostivo i sporo. Dum. Trčali su dalje. Svetlo se pojačavalo pred njima. Velika okna probijala su tavanicu. Potrčaše brže. Prešli su u jednu dvoranu obasjenu dnevnom svetlošću koja je prodirala kroz visoke prozore okrenute istoku. Protrčali su kroz nju. Prošli su kroz njene ogromne razvaljene vratnice i iznenada pred njima se otvoriše velike kapije, luk zaslepljujuće svetlosti. Bila je tu straža orka zgurena u senkama iza velikih direka kapija koji su se uzdizali sa strana,
ali kapije su bile razvaljene i oborene. Aragorn sramni sa zemljom predvodnika koji mu je stajao na putu, a ostatak se razbeže u strahu od njegovog gneva. Družina prolete pored njih ne obazirući se. Istrčali su iz kapije i pojurili niz ogromne od vremena istrošene stepenike. Prag Morije. Tako konačno protiv svake nade dospeše pod nebesa i osetiše vetar na licima. Nisu zastali dok ne stigoše izvan dometa strela sa zidova. Dimiril Dol ležao je oko njih. Senka maglenih planina počivala je na njemu, ali ka istoku zlatna svetlost je obasipala taj predeo. Bio je jedan čas popodne. Sunce je sijalo, oblaci su bili beli i visoki. Oni pogledaše unazad. Mračno je zjapio luk kapija pod planinskom senkom. Slabo, daleko pod zemljom, kotrljali su se spori udarci doboša. Dum! Neki oskudan crni dim izlačio se napolje. Ništa drugo se nije videlo. Dol je svud unakol bil pust. Dum! Bol ih konačno potpuno savlada i oni su plakali dugo. Neki stojeći i tiho, neki ničica na zemlji. Dum! Dum! Udarci doboša iščezoše.